Evo, gospodin Pavićević u svakom slučaju, onda i gospodin ministar. Poštovati, naravno. Naravno. Ja imam 3 stvari sada ovom prilikom da kažem, poštovana gospodo. Najpre, ja smatram da je trebalo sada da razgovaramo o potpuno novom predlogu zakona o visokom obrazovanju. Smatrao sam da je bilo vremena za to, naročito uz najave koje su pratile dolazak gospodina Verbića, da on već ima kompletne planove i tako dalje, ali u redu. Mi sada nemamo novi zakon o visokom obrazovanju, imamo predlog izmena i dopuna i onda u odnosu na to samo hoću da kažem da je važno da taj novi zakon kada bude napravljen zaista odgovori na neka važna pitanja. Mogu kao primer samo da navedem. Na primer, pitanje Komisije za proveru kvaliteta i akreditaciju. To mora strašno osetljivo. To mora da postane jedna agencija, da se tu nalaze profesionalci koji će to dobro da rade i molim vas samo kada se bude pisao taj novi zakon, da se uključio možda i svi i tokom pisanja, ne samo kada dođe predlog pa javno slušanje i tako dalje. Druga stvar, u ovom predlogu zakona izmena ima nekoliko veoma dobrih stvari, ja mislim, i hoću ovde to da napomenem. Prvo, pitanja tehničkog procesa akreditacije se malo poboljšavaju sada, nema dileme. Druga stvar, oko priznavanja stranih diploma, vreme je bilo da se to polje uredi. Treća stvar, uvođenje novih zvanja i kvalifikacija, to je takođe u redu. U redu je meni i dostupnost informacija javnosti. Mi smo samo tražili jednim amandmanom malo pojašnjenje. Oko angažovanja nastavnika takođe, to je veoma dobro. Podrška studentima koji bez svoje odgovornosti nisu bili u stanju da studije završe u roku, to je naravno u redu. I naravno podrška mladim ljudima da se vrate u zemlju. Sada dolazim do treće tačke, koja je, ja mislim, posebno osetljiva, ali posebno važna. Oko nje, čini mi se, nemamo saglasnost kada govorimo o ovom predlogu zakona i našem viđenju stvari. Evo, na primjer, gospodine Verbiću, ja sam pročitao, posebno se pripremajući za ovo, 4. juna vi ste izjavili za Politiku da u našim zakonima nije baš tako jasno navedeno u kojim slučajevima se nešto smatra plagijatom. Pazite, plagijat, to je tema koja se tiče principa akademske čestitosti. Tu, ja mislim, nema dileme. Akademska čestitost mora da bude deo univerziteta. Pazite, ako nemamo akademsku čestitost na univerzitetima, gde ćemo da imamo bilo kakvu čestitost? To je, ja mislim, neophodno. Tu nema nikakve dileme, ja mislim, ni među nama ovde. Sada, ako je tačno ovo što ste vi rekli, da nije baš jasno kada ste šta smatra plagijatom, ja sam smatrao da ste u ovom predlogu izmena morali da obezbedite mesto za princip akademske čestitosti, čime biste poslali jedan signal da više ovako ne može u pogledu plagijata, autoplagijata i tako dalje i tako dalje. I evo konkretni predlog. Mi smo podneli amandman kojim vršimo dopunu jednog člana vašeg predloga izmena. Našli smo vrlo dobro, ja mislim, rešenje koji podrazumeva mogućnost da princip akademske čestitosti bude jasno evidentiran od sada u predlogu zakona o visokom obrazovanju. I ja smatram da je na ovaj način uvođenje tog principa, ako nije bilo moguće drugačije, da je u redu i da očekujem da vi to prihvatite. Ako prihvatite, onda ste konzistentni u svojim ocenama. Onda prosto zaslužujete neku vrstu poverenja za dalji rad. Ja tako sudim. Ako ne prihvatite, onda, gospodine Verbiću, ja smatram da nećete zasluživati podršku niti poverenje za dalji rad. Ako prihvatite, mi glasamo, nas dvojica smo tu, za vaš predlog izmena zakona. Ako ne prihvatite, mi ćemo, gospodine Verbiću, da tražimo vašu ostavku zbog nekonzistentnosti i zbog toga što principu koji je jedan od najvažnijih u visokom obrazovanju niste uspeli da obezbedite podršku bilo nekoga ko možda je važniji, nekoga od koga to zavisi, ili se sami niste dovoljno potrudili da princip akademske čestitosti nakon svega kao što smo prošli u prethodnih nekoliko meseci dobije svoje pravo mesto u Zakonu o visokom obrazovanju. Evo, 4 minuta i 13 sekundi. Hvala vam.